Danas u praktičnoj ženi. Nataša nam sprema svoj omiljeni kolač, čokoladni brownie, a sa njom u kuhinji je i njen mlađi sin Jan. Hoćemo sad da nosimo tamo nekome da proba? Da. Hoćemo? Daćeš svoj? Okej. Pileći file u sosu od pomoranđe. Magija na prvi zalogaj. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.